dragi naši, dobro jutro. Eto, mi idemo na Bandićeve fontane opet. Po drugi puta. A sada ćemo samo ukratko proći kroz te sve teme. Šta se je desilo i zašto se je desilo. Zašto kažemo da ponovno idemo? No. Evo sad je, danas je 14. četvrti. Tako je. 14. četvrti. Evo, 10:16 minuta. Tako je. Danas je nedjelja i kažem, bit će veselja, sutra je veliki dan. Gospođa ispod nas. Nas je prijavila na centar za socijalnu skrb. Ne vjerujemo da je neko drugi, znači Šenon Radnić, ponavljam, Šenon Radnić. To vam je supruga Damira Radnića koji je trenutno u Puli i ne želi čut za svoju obitelj, niti za nikoga. To je rekao da je u jednom razgovoru rekao da smo mi punoljetni, da mi možemo raditi što hoćemo. Tako da nas je ona prijavila radi, zato jer smo, jer je došao dug iz 2018. 17. pardon, 1800 eura, znači to su, da ponovim samo ukratko, gradsko-komunalno. Stambeno gradsko-komunalno, a to znate što je ide posle iz Zagreba. Slivne vode, koji ste od druge negdje, pa imate sličan naziv za te stambene. I ona je, naravno, prvo je došla čistoća, nije htjela to platiti, sad smo je pritisli tu. Sad je prestala da ukratko se... Da, ne želi uopće sad, uopće sudjelovati u režijama. Da, uopće. Tekućim režijama. Da. Nego, ja zapravo, neću vam obraziti. A? Neću vam obraziti. Ne, kažem ti. Pa, gledaj ono. Gledaj me, lijepo te molim. Ovaj, da. I to je to. Da. Da, to da. No, sad, to smo kratko se da. Prošli. Sutra idemo u centar. Sutra ćete čuti nastavak dalje. A danas se vraćamo na naše uživanje. Bože moj, ko tebi dade volan? Ko tebi dade volan? Bože. A mi... Da, sutra idemo na centar radi nečije gluposti. Da. Ali mi smo se sad ćemo se ograditi. Ja ću sve, sav njezin život prema nama iznijeti sutra pred centar i socijalnu radnicu, da mi malo njoj opišemo, da joj opišemo atmosferu u kući, da ona tvrdi da smo mi njoj izbacili iz godine stana, da smo mi svašta. Prvo i prvo, ona je uzela ujako dio. A da ja to nisam ni znala to što mi ste razli. Da. To je jedna stvar, druga stvar. Ona može, ona ima dolje dva svoja stana, znači čak, pa dobro, veća kvadratura kao i od Gordane i može biti u kojem god hoće. To je prva stvar. Druga stvar, ne može se tako ponašati što se tiče prema nama. Ja to nasilje tolerirat neću. Bilo koje vrste nasilja neću tolerirat, a to što ona nama radi sa prijavom centru, policiji, to... I to već drugi put. Da, to ćemo... Tome ćemo stati jednom na kraju. Tako da kad dođe njezina Paula iz Njemačke, iz Irske, bude li s njenu djete deralo, ja ću se probuditi i pozvati policiju. A drugi dan centar za socijalnu skrb. Zašto? Zato što zato što je ono nama remeti mir, mi moramo biti smireni radi malnoga i moramo biti njemu na dostupni 24 sata ili 365 dana u godini. Sve što on treba, trebamo mu biti pristupni. To je jedna stvar. Druga stvar, ja ne želim više trpiti njezin teror. Draga moja,
uključi se negdje i odi. I odi se negdje drugi, nemoj mi sjediti. A mi radi sebe moramo, da. Radi naših bolesti, a ja sam asmatičar. I sad samo čekam, došlo je proljeće, samo čekam da me polavno primi. Tako da... Napad asma, ako me primi, znam koga će optužiti. Da. I za to doktorica rekla da ću nakon godine dana malog ići na promatranje u bolnicu zbog asma. A dobro, znači, izvinite, neka ja. Tako da to je takak je. Međutim, ona je takva osoba koja voli akcije. Ona je takva osoba i mi se moramo s tim pomiriti. Ona voli akcije i uživa u akcijama, a ja ću akciju pripremiti. I to sutra na Centru za socijalnu skrb. Znači, ja ću inzistirati na cijelom centru, dignuti cijeli centar na noge, cijeli centar, čak i onog zaštitara, jer imam pravo, ponijeti svu dokumentaciju i lijepo ću mu reći da ja imam pravo stručnih osoba da me štiti. A dobro, sad... Tako da... Sad... Ne, onaj papir to potpis. To znam, da. Ali sad prelazimo na... stvari. Ne, da samo opišem šta će biti u idućim videima, da se ljudi pripremi. Dobro, da. Pa rekli smo da ćemo obavještavati, tako da ne moramo unaprijed pričati šta će biti. Znači, vidjet ćete sutra, ide se na centar. Ja sam tako se. I od odvjetnika i od ove gospođe koja neće priradila kao socijalna radnica u centru. Ja sam se njoj kao socijalnoj radnici obratila za pitanje šta napraviti. Tako da znate se. Tako da ćemo... Malo sporiti se u kadru. Podebrati. I doktorici javiti mailom šta se dogodilo. Da. Tako da ako slučajno centar za socijalnu skrb... Sutra ćemo sve. ...karton od malo da vidi da li to bio na kontrolama, da sad ne začudi šta je. Da. Eto, meni je žal da mi se tako moramo ponašati i to sve. Ne znam. Da. Tako da meni je to suludo i trebalo bi, u državi bi trebalo ugraditi taj čip da se takve osobe pozovu jedan put ili dva put godišnje na nekakvo testiranje. Znači, ako si ti samac, ako si ti samac, imaš svoj život, niko te ne dira. Nemoj ti dirati drugi. Ono što je vedano uz kuću, ti hoćeš da mi budemo dobri vezi kuće. To su troškovi, ja ću vam ih uskoro i pokazat. Uskoro sve račune, sve što sam ja platio, to će sve ću javnost. Žao mi je, to će sve ću javnost. Mislim da će i banka sada stoje bez svih. Da. Jer pokriće imamo plaćena i sve preko banka. Da. Tako da, ono, koliko god mi bili dobri, ne znam kaj. Koliko god sam ja prije pokušavala da budem... A ne, Ljube, ali ne možeš... Ali ne može, jednostavno ne. Ne možeš ti biti sa takvom osobom dobro. Ti, to je... Ne možeš, znam. Ona je takva, ona je karakter... da izaziva drugi, da ona uživa. Sad ja, ona uživa u tome što je nekome na opak ostane. Ali ne zna da kad dođe Paula tu, da ću ja samo da čujem neku, zvat policiju odmah. Nema čekanja. Ali... Mislim da će ona neće dolaziti dok mala ne raste. Ma nema to veze, oće neće. Ili na to službeno neko zove se suda. Da dođe kao sigurno. Može. I to će reći odvjetnicu. To će odvjetnicu reći. Ali dobro, vidjet ćemo šta će biti sa sudom. Mislim, bit će sud, će biti, ali... Da. Kažem, vidjet ćemo kako će to teći. Neće ništa na pamet govoriti. Da, kao što. Da ne bi ja nešto rekla, pa porekla poslije. Da. Pa izletila pred ljudom i lupila glavu. Da.
najbolje da pustimo odvjetnika i vrijeme da radi svoj posao. A mi se sad vraćamo našoj nizete na fontanelu. Tako, mi se vraćamo. Ja sam opet zabrala vodu uzet na sebe. Kaj da ti ja kažem? Ja sam... A dobro, bit ćemo jedno sat vremena naj maks. Možemo sad tamo kod VCA i bok. Ipak i nedelja, neću sad tražiti čan koji radi. Ipak i nedelja. Što bi rekla Maja Šuput, svetački je dan. Svetački. Tako da, vidjeti. Danas ćemo probati jednom drugom trasom proći, naravno to ćete biti s nama. Malo jačih kalibra. Tako da, ne znam, što bi čovjek rekao. Boga, vidite ko je mi, smaj, a jesi odbjena, majko moja. Tako, ljudi, eto, nama je svega tog žao, žao nam je da nas neko mora tako mrcvariti, da niko nikog ne dira, ali ono... Žao nam je da morate vi takvi gluposti slušati. A gledaj. Mislim da budemo kanal kakav jesmo. Jesmo, pa mi smo pozitivni, pa nemaš kaj. Rekao sam ti jučer o tome. Ne snimat video tako da ti budeš bum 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 bum. Ne, smireno, njoj za inu. Ona se nervira. Nju sad će peći. Šta ćemo mi sutra u centru doći? Nju sad peći. Sad je ona u kolapsu. Ona je u kolapsu. Ja znam šta će sutra reći. I reći ću i u centru. Mi smo stvar predali odvjetniku, gotovo. Nema više Mila Vala. Da, beba Pava. Tako da. Znaš, ćete vidjeti i fotkice sa fontana. Slikat ću svoju obitelj. Imamo i naš ovaj, kak se zove, Mišek koji bi to sve odradio. I tako. Eto. Je li što proba kada delaš? Je li ljube? Šta je bilo? Reci. Šta je bilo? Ne znam kada će biti. Te gasa. Gasa. 10. 9. 8. 7. Ne zabušavaj, vidim te. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Popite vode, idemo dalje. Na leđa. Noge skvrčite. Dižemo stražnicu.
i 10, 9, 8, ajde, ajde, možeš ti to. Ona bi koga vježba. To bi ti bilo dobro za skidanje kila. Ja ne bi mogao. Lijepo vježba. I dvije kamere te snimaju, tri. Je li Ivane? No, pa iči. Hvala nje, ja brigam. La, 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 la. Dragi moji, Bandićeve fontane. Da. Kaj? Ništa. Ništa. Ha, dobro. Grebe mi grlo. Ha. Tako. Onda ćemo se ići kupat kada to vrijeme dođe. Ićemo sudi. Ićemo se bući bući ikati. Bućkati ćemo se, da. Da. Samo ne. Kaj? Roki! Idemo! Kako je to vrsta? A. Da, da. Baš je lijepo pasmina. Da. I tako, ljude, kaj mi pomalo idemo, razmišljamo gdje ćemo se kupat. Imamo pelene za malenog. Sam ne znam, će stati više u te pelene. Neće. I šta ćemo sad? Moramo kupit drugi. Da. Aj, ovoj. Mali popišilja. On je moj mali popišilja. Je, je. Baš je ljudi. Baš je. Eto ljudi. I šta ćemo mi kupiti bicikl za naše. Da, spava. Spava. Pa beba spava, da. Umorio se, jadam. Tumario je cijelu noć. Baš je u 7 jutra iz diska. Iz baby diska je došao. Tamo gdje se bebe ukupljaju i plešu. Da. I svi piju mlijeko. Da. I čatko mi li se. Da. Svi piju mlijeko. Je li tako, ljudek, i tako je? Idemo lijepo snimat fontane. Uživat, imamo mikrofone, cijelu elektroniku, i to je to. Da. Ne znam šta bi čovjek... Šta bi... Da, da. Neko ovaj kaže. I tak, nekako želiš biti dobar, želiš pomagati. Ali nešto da nemožiš, to je... To je bezobrazno, to je... To je žestoka gorčina. Ja kažem, radim na onome da svi sretni budemo, da nekako živimo, pa ne moraš me zvati na kavu. Ne moraš me uopće da me zoveš, da ti dođem na
krstitke unuke, rekao bi ne, hvala, ne mogu, imam posla, nešto. To je, ne... Ne bi ti mi zvala. Ne bi, znam. To je, ne bi nas ne zvali. Ne mogu. Držite se i gotovo. Sutra će biti randevu u centru. Ljubavi, veliki brat govori, ne grizi nokte. Veliki brat govori, budi u kadru. Eto ga. Veliki brat govori, krenimo, nastavljamo put. Višak je našem sinu dobio. Ima papicu, ima vodicu. Stvarno, a ne mreš bolje. Ne mreš bolje, to je ono. Ne znam, šta bi čovjek rekao više na to svoj. Petak mi ne ide iz glave, to ono žešće. To da nas mora pa iz treće kante da kaže, pa morate sve prekodniti. Pa u kojoj smo mi to držali da ja moram sve prekodniti da rješavati, pa to... Ali sad ti će reći. Ma znam, da. Ali to mi da ja sad ne kažem. Pa da toliko možeš biti luda, pa to je nevjerojatno. To je nevjerojatno što se gleda. To je nevjerojatno. To. Hoćeš biti dobar, hoćeš ovako, hoćeš onako, ne možeš. Pa napravi to ovako, pa ne možeš. Nikad nema auta. A nikad ne možeš kad će doletiti. Ne znam, ja radim na tome da svi nekako to... Ono, pa ne, u istoj smo kući, pa bi trebali imati koliko toliko normalno komunikaciju. Pa to, da. Znači, trebaš raditi na tome, pa isto koji ja u svojoj kući. Znači, ajde, ako ne računam na moj stan, 3. Ali moraš ono, bog, kak si, šta ima ovo, ono, čuj, danas bi trebalo ovo. Pa nekako se da, s njima sporazumijeva. A ne, da ti sad... No ne, ja mislim, ne znam drugačije. Koji njedina će? Mi imamo dovoljno materijala, mi ćemo vas tužiti, mi ćemo ovo, mi ćemo... Šta mi se prijeti? Curo, šta mi se prijeti? Okej, da ti stojiš u svoju mamu, ali da si onda rekla, čuj, okej, to su dugovi kuće, idemo ih riješiti, gotovo. Ona se meni prijeti, ova dolje laži i laži, konstantno laži. Konstantno laži. A ja ću reći sad s vama, ja vas molim, meni treba potvrda da je to ono. I onda ću odblokirati
na ovom WhatsAppu i posla dokument. Pa ćeš onda tek vidjeti. I onda kad vidi, jer sad tvoja mater u redu, prema nama išla. A bome ću ga ja poslati u Pulu. Sa svog broja. Evo što ti je žena napravila. Da. A i službeno na Tomislava na Z1 ću poslati. Znaš šta sam si ja razmišljam? Ja se čak sad razmišljam da bi ja sutra, kad se svi vide i snimu, one dugove mi to, pogledajte dobro i scenirano sve, da je to metnuto video. A budemo dok kažem. Da ljudi vide o čemu mi stalno pričamo, da mi ne tražimo nekoga novca. Koja je Dora, kužiš da Dora nama pomaže? Dora je najobičnija žena i to lijepo od nje da nudi nekakvu pomoć. Ali nije stvar u pomoći, nego stvar u tome da ona je sad nas. Ona ide se sad na malo diskrediti. A samo nek Pavla ili neko dođe kod nje se djeca. Ja zovem odmah policiju. Odmah. Tim bolje. Tim bolje. Kaj ovi ne znam radi. Nećemo. Do nadbiskupa. Do nadbiskupa, da. Gotovo. I reći šta mi ide nadbiskupu, gotovo. Da. Lupa da svoju imovinu kad si naslijedila, da ti to moraš prodat i svašta nešto, to je glupo. Ali opet to gledaš, pa možda i bolje to. I ti ću da je moguće da u zamjenu za to dobijemo nešto. I ako ne, da toliko razliku koliko je platim. Da. Dakle, prvo moramo procijeniti stan. Koliko košta i onda toliko ponuditi. Ako oni ispuste cijenu, nek daju u zamjenu za tu cijenu nešto. Da. U tom, čak da i u toj, da, samo što se danas ne radi tako mali stanov. Pa nek bude, nek bude i 57, recimo 50-67. Pa nek bude ono što je danas najmanje, standardno najmanje, to. Da, i gotovo. Za trošanu obitelj. Da, ovo je meći cijelo minuto sad, ovo, ali bit će nekako, stvarno će biti. Za standardno veličine za tročanu, eventualno četveročanu obitelj, jer moramo računati da će i baka dolaziti. Da. Ma, kad sam nazvao ženu, bit će to druga priča. Moja ljubav nije u kadru, gubi mi se, što moram na temu poriti, da imam prijem. Da. Antena. Da. Samo... Sam se rekao da ti treba prijem. Da. Samo je li to receiver ili onaj bez... bez HD-a. Samo ako ima receiver,
Pa dobro da im naš priključi. Kad vidim, ali šta onda sad našim kaučom? Kad vidim neko ni kauč mogu prevesti. Da pitamo. Kad bude da nas ima na... Ne znam, kad gledam samo dobar. Samo da izračuna, Bože, izračunamo, izmjerimo koliko je ovoga, koliko da li može stati onaj, onu. Čak i da izbacimo onaj mali odmarić, da ispod ide tamo gdje je sad ona polica sa aparatom. I tamo ide bolje. Da, budemo ga pogledali i onda ćemo, nevam gdje ljudi naći. A mislim da bi što se Dante mogo pokriviti reći da je vidio koliko od prilike. Da, ne znam, ko bi ga prebacio, to je to. Lako, lako za televizor, to ja i ti možemo. Da, za televizor ne kažem ništa nego za kauč. Da. Da, a da danas dok se vratimo negdje popodne odemo, da razgovaramo. Jer sad nam je, a televizor je nek tak kakav je, imamo ga, ali kauč nam je potreban, sad dosta potreban, jer je ovo staro, ovo više ne možemo ništa. Pa ne znam, ja mislim da je čak i veći kao televizor od našeg, jer je? Mislim da je nešto veći, da. Mislim da je ono bio najmanji, čini mi se, mislim najmanja pod navodnicima, najmanja veličina da. Najvećeg tad da. Televizora. Kad smo ga mi uzimali. Mi smo ga platili tad 500 kuna. A da. To smo ga mi uzeli kod ovog što nam, to sam ti pričala. Da. Kod ovog što nam održava. Mislim, dobro je, ne mogu reći, dobar je bio. Je, da. Ne mogu reći. Kažem to sve. Jo. Tako da kažem. Pojma ne imam. Pojma ne imam, da. A nekako smo si ja i on, onak, legli smo se, dobar je onak. A vidiš da je sad. Tako. Ja, on, majku je dohranio do kraja i sad. A, teško mi. A znam. A svi, ali da dozva se, kada god da kažemo, oto se da, Bože dragi, što se događa kod nas, svi se zgražaju. A da. Dobra mi je bila gospođa ova šakica. Smeće jedno. Dok sam joj ispričala šta je. Koja šakica? Ova gospođa, nadima koja je šakica. Ova gospođa što je bolestno muža ima, ali da sam išla u trgovinu, dosta srela i kaže kako ste rekla sam o čemu se radi, kaže smeće. Da. A došlo mu je to sam njezine reči. Da, znam. Dobro, ovo sad nećemo se sada spominjeti. Ovdje je slučajno sve za koje spomenemo i da to možemo nekako da ne ispadne da sad pričamo. Ma ne, nije stvar o tome, gledaš, ko ima manje stvari, da će ti taj, a to je tako uvijek bilo, oni ko ima manje kuži kako je neko, a oni ko ima više, tako da on. Ne, krivo što meni svi hoće slušati pomoć. Ne, problem je kod šenanke veliki, što sam ja osoba s invaliditetom, i što će prije neko uz mene stati, nego uz nju. Pa i mene, ja sam ja u tom kvartu odrasla od malih nogu. Ne, ja govorim sad na institucije. Dobro, da, na institucije, ali ja govorim da, kužiš, za susjede. Recimo da se nešto događa, vjerojatno bi stali na moju stranu i obranili me.
dime. Ma no, no. I sad to nju jede. I radi sad sve da ucrni pred susjedima. Ne kradi, ali će u ja... Da me ucrni pred susjedima da izgubim. Nema već. Se tog bojati, ja ću nju sutra u centru ocrniti. Ona će biti sutra pečena. Pečena stara pileta. Kažem ti, to radim. Otkad je došla. Da. Prvo se posvađala sa svim susjedima. I sad ona misle da će... Na livadi. To je to, to sam trebala snima. To se čulo s livade do, do kak je vikala na livadi, do, do gora. Do kuće, do stanja. Da je neko, da se samo 5 minuta ona bi nekada vam iskuća. Da. Da je neko križa. Da. Za taj ispad. Ne bi se čudila da jednom za nas vam peticija proti zna. Da mora iseliti. Nisam, da se razumijem, nikog ne mrzim. Nikom ništa ne želim. Ma, zlo. Zlo, ali... Gle. Ajde ovak, ja ću biti iskren. Ružno je želit nekome nesreću. Ne, kažem, to je, to je ružno. Prvo, ne želim, ja ne želim da se bilo kome ovo dešava, što se dešava u nama. Ja to, meni je glupo da ona ne može reći, čuj, ja sam možda u depresiji, meni treba društva, meni ovo, ajde. Siđite dolje na stube, odvezite malo bake, kad bude malo kod bake, siđite jedno jutro na 2-3 sata, jedan i drugi, pa ćemo, ne znam, stajati na vratima, jebote, pa mogu stajati, ako hoćeš, u 2 dana. To. Nemoj, mali se dere, dere se, okej, okay. Ali bole ga zubić, žedan je, ovo ono, pa i on ima, i on se hoće uključiti u naš razgovor i sudjelovati u našem razgovor. Sadno što on, on je takav, on tako se razgovara i gotovo. Kad on bude znao pričat, slobove i sve, onda će znat, mama, šta je ovo, tata, šta je ovo, tata, idemo van, tata, ja hoću u ljuljačku, ne znam, onda će on to tako. A ne možeš ti... Mama, ja sam žedan, ja sam žedan. Da, pa to ti govorim. A ne možeš ti, on se tako izražava i gotovo, ne možeš ti malom djetetu reći dosta. On tu, da, ne zna, on ne zna, da, on to ne zna. Ako ne budu znaš kakav, kako ono se kaka, po tome ćemo znati što je. Ovako ono je, se samo plaće, da, on sad moramo to... I pogađati, i kužiš. To je tako. On to ja ne zna. I on se izražava tako, no jako smeta, reci, čujte, daj smirite malo djete, ja bih htjela odmor, ja bih htjela ovo, okej, okay, izaćemo, pa neki 35 vani, ja ću vam metnut, metnut ću mu bijelu onu krpu, ko nekad kad smo imali, otići s njim maksu, pa imaju odmor. Le, ali ne se zakućeš tako ponašit, za da ne očekuje, aha, ovo, ovo, ne, da se ne ponaša. I onda meni Dubravka ili neko priča, mi smo ovo, mi smo ovo. Ne. Gotovo. Nema kod mene lijevo desno. Ajmo biti ljudi, ajmo se dogovarati. A ne da, da ti meni da svaki... isto kao i ono kaj smo se mi našalili da struju. Okej, okay, našalili smo se i šta sad? A šta da ti došla plinara da su recimo da neko zna u plinari i da kaže, ne znam, da stave obavijest. Dragi naši, sutra je 1. april i sutra smo, sutra je plin za cijelu Zagreb ili za cijelu Zemaljsku kuglu, zatvoren na 7,5 sati. Ma dobro, ne bi to napravilo. Dobro, ali kažem, plin. I šta sad, kaj ćeš zvat policiju na njih, šta? Pa to je bilo ono. Dobro, drugi put ću onda uzeti jaja i brašno i na 1. april ću je bacit na balkon jaja i brašno. Do slovca je pogodit ću. Ili će još bolje da ne
da ih naštetim, udat ću u bocu vode, metnu škrinju i pogodit ću je pas s tom bocu. Mislim, pa daj malo na šali se, budi, malo se na šali, daj si malo nasim. Pa stari ljudi, pa to je već iz 18. stoljeća. Kaže, smijeh jednog čovjeka, pola je zdravlja. I mi, ja kad sam volontirao po ovim udrugama, sudi, mi smo pričali budalaštine, tako teške budalaštine da smo se mi smijali sad. Ja kad sam bio u dodiru, mi smo pričali takve budalaštine da sam ja praktički zaboravio otići po korisnika doma i dovez ga u firmu. To ja kažem, ne možeš to tako. To govoriš na 1. aprilu. Ma općenito smo se mi smijali. Mi smo općenito, ne znam. Ona Jelena, kad je bila medicinska sestra u Petrovoj, što me hvalila pred tvojim doktorom. Ona ti je bila meni šefica. Ona ti je bila meni šefica i ona mi je zadavala zadatke. Ona je meni zadavala zadatke koje ja moram raditi kad dođem u firmu. I uvijek kad sam bio u firmi, dok korisnici, ja sam dolazio u 8, recimo 8, pola 9 ili 9, i korisnici su dolazili 20 do 10. Danas dolazi instruktorica joge, to ćeš slikat. Druga srijeda, danas dolazi instruktorica za glinu, to ćeš slikat, radove kako rade. Treća srijeda, imamo na tapeti društvene igre. Ja sam radio svoj posao. Znam da smo svi međusobno zasrkavali. Kužiš, kad tebi neko tako dođe, ne znam, ja kažem, ne znam, ne razumijem ništa, ne mogu. Ne znam, i onda kad me neko to neš pita, ono, ne znam. I onda Mališa s nama to, ono, pa kak imaš srca, meni nikako nije jasno, kak ti imaš srca radit nekome nažalost. Znači, mala beba je u obitelji, pa daj, i meni dođe nekad pukne film da bi ja ne znam nešto. Ne, dijete, moje je krv. On ne zna neke stvari i uzmem ga k sebi, smirujem ga, hvala Bogu, on ima tu moć. Ono, je da me naljuti nekad, priznam, naljuti. Uzmem ga k sebi, on me zagrli, ne znam, gura ruke mi u usta, mazi me ovo. Mene smiri nakon, ne znam, 15 minuta, 20 minuta, 10 minuta, nebitno. Ne, ti ideš, malo djete, plaće i vrište. Ja ću te pitati, kad tvoje unuće dođe, samo nek dođe. Onda ću ja napraviti, onda ću ja poslati. Ko Pavla, kaj priča. No, djete to plaće i vrišti ako nije navela lažne ovoga godine. Da je već stariji nego što je. E, ako je navela još i lagala za vrijeme, za uzrast djete, taj onda je. E, onda se je zakopila. Kažem, neću prerano govoriti jer ne znam. Koji ne zna Pavla što priča, lupa se, pa vidim tek koliko sad ima znanja. Kaže, to vas je neko od stanova prijavio. Znači ona meni, to vas je neko, ma jel, fanove to briga, daj molim te. Fanove to briga, daj me nemoj, molim te. A nigdje ne piše Gordana i Dražen, zato ja kažem, ne moraš, ne, Gordana i Dražen. Mi smo za javnost, Gordana i Dražen, gotovo, nema. I ne možete mi, niko to ne može. Ne moraš nikad prezime spominjati, nikad. I ko bi vam mogu prijaviti? Koliko na svijetu ima Gordana i Dražena? Koliko ima Mikita Ivana na svijetu?
skrećemo. Kužiš? No nekako ono, a daj probaj se skulirat, daj probaj. On jedina mate se ne zna, ona se zna tako izražavati to ti. Kaj ti imaš od toga, kaj se ti poslala mi. Ali ja kažem, ja jedno čekam sutra, a gdje ona to napravila? Bože, što će biti veselja. Ne kažem da je, ali... Ovo striče policaj. Slušam. Koliko dugo nisam policajca na motoru vidio. O, ima jedno, dve godine, dve i pol godine. Zadnji put sam ga vidio kad smo išli da prepuštili. Kad su nas pratili i zatvarali cijeli promet za nas. Joj, šta bi dao da imam biciklijada za prepuštavac. Lijepa subota ujutro. Kroz zatvorene semafore. Policija blokira promet. A ti preko crvene zvijez. Evo i ovaj je zatim. Joj, raspršio kroz crvenu. A gdje je moja dragana? Nema je opet u kadru, Boga! Daj! Malo! Evo ga, zeleno! Šta? Tvoj šestinić. Evo, upravo ste čuli koliko je sati. Bože, koliko je temperatura. Jer ovoga... A dobro, 26 je lijepo pije. Prošli smo pored apoteke koja ima ljekarne, pardon. Koja ima na sebi display koja očitava temperaturu. Tako je. Ali računaj da i asfalt zagrije. Da. Šta mi čovjek više rekao? Stvarno mi. Dobro. Znam ja kao ona rekla u mailu. Ja sam sama, znate, ja sam ovo, ja tu ovo, ja tu ono. Ne, ne, ja ću njoj spizdi stvar. Mislim da je ona, što postoji, ili već jedan put poslala. Pa ne, ja ću ovaj. Ja znam što će, ja ću reći. Može, ja priznam. Ja ću samo... Ja ću reći. Ako daju, ali moraju dati izjavu, moraš, odnosno, zapisnik mora napraviti, mora ti dati izjavu. Ja znam što će. Mislim da će ti dati jednu kopiju. I ovoga... Ja znam. Ja ću to... Možeš i ti sliku, ja ću poslati sliku. Ja ću to ne, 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 ne. Ovaj drugi dio da, ali to čekamo doma da ja to preko skenera provučim. A ja ću reći, ok, ja priznam gdje te plaći i vrišti kad se preplaći i to sve, ali ja ću sad vama reći, mi ne možemo od pseta živjeti. Laje ko konj. Ko konj laje. Znam da konj ide, ali on ide gori od konja. Ako niš drugo, ja konja mogu uzjahat, a ovog štakora nemam. Ja volim konje, eto, volim. I volim biti. Kažem, ja nemam ništa protiv životinja. Pa nemam ni ja, ali kužiš. Ja volim konje i ono gdje mi se ukaže prednika. To da životinja samo
Pa pazi, kak ti možeš... Ali dobro. A kako ti možeš biti toliko džubra, ženi? Toliko... Voliš životinje, a djecu ne voliš. Mislim. Ma lako koga krana voli životinje. Nek' ona voli životinje. Ali onda te životinje treba... Ti trebaš te životinje šetati. Mačku trebaš pustiti da izađe na terasu. Dobro, ima onaj prozor dolje otvoren, pa mačka se kače. Ali... pas hoće vidjeti šetnju, on hoće ovaj, što bi se ono reklo, njušiti druge životinje. I to sve, on mora vidjeti ravnicu da on raspali 80 kone, ti njega držiš tu i onda ćemo se čuditi kad pas bude, ne vem, 3-4 godine bolesti. Nije bitno životinju samo hranu. I to je pa to što, ali moraš, znači, ako ja da imam sad Silvera, ono, psa na socijalizaciju, odi, kako da se zove, čak mi je ona, kak se zvala, Floknija, mislim da se zvala, pa ja bi uzem nju, hajde idemo u šetnju, pa ideš ti do dućana, pa uzmi, imaš dokumentaciju, ima onaj prsu, ti s njim možeš prehraniti. Pa ne znam, ja idem do bake sa Ivanom, pa uzmi. Pa idemo tu, pa uzmem. To je to. Mogu ga povesti u crkvenicu. U autobus on smije, pokažeš vozači dokumentaciji, morate, na temelju zakona te mora pustiti. U svako vozilo javno? Da, da. Jer je pas vodič. Da. A pogotovo ako će biti terapijski, recimo za nje. Recimo. I taj... Terapijski pas vodič mora, ja mislim, po zakonu u svako vozilo ući. Da. Javnog prometa. Sad, aha, čak i taksi. Sad više manjaki taksi. O, sused, opa ti. Ajde, ajde, dobar tek. Dobro, jedinaka, ajde, ovoga. Bit ću vani pa te čekam vani, ajde. Ovaj. Ako je taksi ta firma državna, onda koja? Ne znam kako je sa taksima. I sa psima, ne, svugdje, pomoćnicima. Ne, svugdje, ne mogu, svugdje, u bilo kom. Tako da ono, kaže, to je tako, ja, Bože moj. Znači, ali... Ti možeš i uzeti sam na ljetovanje, jer on je kod tebe 9 mjeseci ili godinu dana, sad taj dio ne znam, mislim da je godine dana. I oni ti sve plaćaju, hranu, i veterinara, i sve, i pjesak, i to. A tvoja je samo šetnja i da taj njegov izmet to recikliraš. To je jedino tvoje. Ali znači sve prijavljuješ veterinaru, dobiješ broj veterinara koji radi i nedeljama i blagdanima i da mu se šta desi, oni ga dolaze na teren pokupit i onda ne znam da dobiješ privremenog ili ostaješ bez njega, pa ti ga vrati nakon oporavka, to ne znam, ali znam da ja kad sam bio u Silveru, kad sam volontirao, jedno ljeto, gdje sam još bio sa Petrom, ovaj, onda je nama ženska pričala da možemo postati socijalizatori, naravno ispuniš pristupnicu s tim danom ti započinješ. Ti ga možeš, kad bi radila ovaj posao koji si radila, ti njega možeš uvesti među korisnike. Jer on se smatra terapijskim psom. On se neće napraviti štetu. On ti može i dijete pričuvat, ali ne sad ono da odeš na 2-3 sata, ono recimo, ne znam, na 10 minuta da odeš kod susjede po, ne znam, nestane ti šećer, čaj ili nešto, on ti ga može dijete prikazati. Ali ne sad da ti odeš kod nje, znam, pa da znam. Zasjedneš ko ono. On ti može. Ovo dalje...
I naravno, onda ga vratiš nakon godine dana i ti mi dobivaš drugog, ako želiš dalje, ako se svidi taj tebi posao, recimo ti dobiješ drugog. I onda prolaziš istu tehniku, ali kažem ti, tebi je to tako... Ja bih voljela, recimo, kad bi se mogla na takvom nečem bar zaposliti, da za to dobivam. Ti se možeš tamo zaposliti, ali ideš, ti onda moraš prolaziti njihove jake teste. Ti možeš raditi tamo. Ti se moraš kvalificirati za to. Ti možeš se zaposliti u... moram vidjeti samo da radi ovaj jedan... Pa mislim da je Branimir. Ili Crpenir. Ja sam se s njim bio dobar. Ja sam bio kod njega u kabinetu, ako on radi. Ja bih se voljela zaposliti. Tamo raditi. Imaš i korisnike. Imaš osobe sa invaliditetom, a imaš korisnike, vanjske korisnike koji ti dolaze samo recimo na te vježbe i to. Imaš jako lijepo centar. Ne znam koga bi tamo kontaktirao. Morao bi nekoga nazvat. Ha, kanal predložit. I to. Ali kad bi se to... znam ja koga imam ako to ne, ako da radi. Tako ide. Onda se prijavim na burzu i onda s burze me uzme. Ili kako? Oni pošalju burze zahtjev. Jel ako mislim biti prijavljena, normalno da mi ide ne, sve. Ne, sve ide. Sve. I tamo, samo da moraš znat, kad ti kažu danas si u Štenari ti je preko ljeta 30. 33. Štenara ne smije biti potpadno. Radi psa, ali dobro, imaš uvijek. Gledaj, ti sa Štenare imaš veliko dvorište, pa izađeš. No ne znam, pola sata, naravno. I jako je lijepa priroda. Kažem, ako radi ova osoba, vidjet ću. Da, to bi mi možda bilo i super. Ako radi ova osoba... Pošto nisam alergična na pseću dlaku, nego samo na mačiju, onda mogu radi sa psima. Jeste, ali ima jedan veliki problem. Ima jedan veliki problem. Tamo imaju i mačke. Pa dobro, valjda ne bi... Jer oni moraju raditi na to i da pas zavoli i ljude. Dobro, i druge da. Životinje. Ali ja ću zamoliti, mislim, ako bi radila slučajno, zamolit ću, naglasit ću da sam inače... A dobro, ne znam kaj je, mačka ti je samo ono, više kao šminka, ali... Aha, da, ne, za mačku se ti ne moraš specijalno brinuti, nego ne. Ti si glavni za pse. Da, radit ću. Dobro, ali kaj ti imaš sa mačkom, ti nećeš odgajati mačku. Samo nahraniti, dati je vode i gotovo. I gotovo. Malo je pomaziti, da, kako epa, me to neće ubiti, mislim. Nećeš sad... 24 sata biti mačkom u prostoru. Da. Znači ti ćeš ići na onom dijelu da hoćeš da si izrazila želju, recimo, da hoćeš biti terapijski vodič, ne znam kako se to dam, da se za to vrijeme sad se preko 50.000 naziva promijenilo, kao je najbitnije. Jer ja znam da su oni bili psi vodiči ili ne. Terapijski psi. Ne, terapijski, ali... Ne, ja ne znam da se kao to... Kao psi pomoćnici, tako nešto. Ne, za... Oni su bili psi... Kako su se ti ljudi zvali? Instruktori, tako nešto. Svi instruktori, tako nešto. Se oni zvali. Tako da... Hoćeš mi zgadit? Kad budeš... Dobro, danas ne gledam. Jebem ti... Čuješ djecom podinu? Danas ne. Ali sutra, prek sutra. Moram mislim bez veze. Da probaš nazad pa da... Da, mislim ako još šta red... Žena radi, ali bio je neki... Pa dobro, da samo pitaš kakva su uvjeti za zapošljavanje, da bi se supruga htjela zaposliti. Da, pa otićemo, reći ću da imam želju i da imamo klinice 10 mjeseci i da bi voljeli sad je sve, ako nije... To mali nešto glasa se. Jesi žedan, Ivane?
Pusti ga, nemojmo ga. Nemojmo otvarati. Kažem, probat ćemo. Ne znači da ćemo uspjeti, ali kažem, uvijek se za to... Pusti ga da bar dobro otpava sad smo vani. Tako da, stvarno, da se. Možeš ti uvijek. Imam to bi bilo super kad bi se zaposlila. Čak kažem, imam i predsjednicu, tu sve vodiće nju. S obzirom da imam i... s obzirom da ako ću dobiti ovu obiteljsku mirovinu, to mogu na 4 sata raditi. Pa možeš da. Pa ja sam ti bio na 4 sata ko volonter. Ali kažem ti, ti imaš i tamo ima i u tom objektu ja imaš i restoran i kafić. Pa mogućnosti ako mogu 4 sata ili kad reći ću šta je bi... Ne, ja ne, oni će tražiti dokumente. Oni će da. Ali ti... Priložiti sve. I vjerojatno uvjerenje o nekažnjavanju. To se uvijek traži. E, ako ćeš radit sa klincima recimo, ako te zakače klinci, da. A ako ideš samo na cuc, na životinje, onda ne. Jedino ako ćeš, recimo, da te osposobe da budeš na rezervi, ne znam, njihova nekoja, recimo, da dođe do toga, recimo, da ti ona kaže, čujte, ja bi htjela uz to da vi to i to, onda ćeš morati ići. Jer ja znam kad smo mi bili jedne godine u gore u ovome Nazorovoj. Makar smo mi bili... Sad ne znam kako za zapošljavanje, ali pretpostavljam da će tražiti da sam završila kakvu školu, šta li sam završila, da li imam bar osnovnu školu završenu, bar ono osnovnu ili srednju čak. A srednje imam, samo ne znam koliko će mi sad to... A zapravo imam... Ovo sa pučkog otvorenog učilišta vrijedi. Da sam... Za njegovateljicu završila i ovo uvjerenje osposobljenosti za geronto domaćicu. To mogu predat kao... Da. Da sam završila. Da, to možeš. Da mi onda ne bi baš... Kaj? S obzirom da sam njegovateljica, mogla bi dobiti da me kače djeca. Da s klincima radim. A joj, jako li teškog toga, pa ne, da te dobim to, a kažem, učiš dozvolu i Bože moja, mislim da će ti, da bi ti oni mogli, recimo, ja imam sad predosjećaj, ne mora bit, možda se ja jako debelo varam, recimo, mogli bi te, da budeš malo miješan, znaš. Na početku da, pa u čemu se dokažem? Jer kužiš, ja znam kad sam ja volontirao, ja sam ti bio najviše na dvorištu, u okrađenom prostoru, sa štencima. I onda su ti oni, ne znam, joj kolegica mora, ne znam, na pauzu ovo, ono, jel bi ti mogao preći štene? Recimo, tamo imaš to i to. Je, tamo ti je jako velika buka, jer su ti psi u kavezima. I oni kad počnu lajati, pogotovo kad ne znaju osobu to laje, ja nisam mogao, meni su bubnići pucali. Ja sa Petrom pričam ko da se deram. Kaj si rekla? Pa to, kaj? Kakva vrata? Jer ti kad provedeš nakon pola sata u štenari, to ti je... Ali opet, ono, navikneš se i to ti je to. E, sad ćemo vidjeti, pripremi se ako ne mali lišt ne radi. Sad ćemo ima na dvije. Ima na dvije ljane. Rad. Ima veliki rad, ja sad ne mali tamo u postupniku ne znam. Ovo je mora raditi, ovo je teretni. Onda je bio jedna... Čudno bi bilo da ne radi. Da. Minus jedan. Da. Tako da... Eto, sat i... Oho. Haj, nemoj mi reći da si... Ivana, kaj bi... Ovo je minus jedan, ja sam krivo stisla.
Ej. Ivane, a šta je bilo? Mi smo u garažu došli. Onako mi je šoping zatvorio. Pa ćemo mi je pripravljeno da šoping zatvorio. A jebate. Šoping je zatvorio, da. Šoping je zatvorio, da. Ivane, evo. Isto, koliko je sati, on je već gladan. A dobro, onda ćemo stati na njima. Da, kako je da to? E, dragi Bože. Budemo onda se stali na ovaj hlad negdje. Eto, ljudiki. Ne znam kaj će, nekako ćemo se probiti do fontana. Kako drugačije. Mirama, a da, onda možemo poslije, ha. A sad je već skoro 12. Mogli bi se tu negdje u hlad nagurat pa ga nahraniti. Mogli bi, sad ćemo vidjeti, sveca na sunicu. Ja da, živote. Znaš što je tako počela plakat čistvo uvijek? Ivane, jesi žedan? Je budio se. Pa je, valjda se uplašio. A da, valjda. Kak drugačije da se spontane. Jedino na Miramarsku pa tamo. Žedan? Ne. A žedan si? Buti. Pa ti ne piješ uopće. Samo držiš do ustima. A dobro, idemo onda tamo prema Miramarsku. Smiješ mi se u facu, a? Da ti budu. Da, to smo počeli pričati, a onda ćemo vidjeti kaži. Ma imaš ti tih centara kako hoćeš. To nisu tako neki agresivni poslov, to je ono. Samo kaj sam ja, kad sam bio sa bivšom, zadnjom bivšom, onda sam to sve prekinio i to. Ja sam, kažem, ja sam zavolontirao za te sve moguće udruge, meni je bila predivna. Predivna. Kažem, ja sam se na udrugama i na uživu. I bio među pravnicima i među svim tom teškom delegacijom da smo mi, ono, da smo mi uživali među sobom. Tako da ono. Pa ništa, sutra pričate, onda Silver nazovimo pa. Da, budem nazvali, imamo da ove jedne ženskice broja ako pa, nije. Pa pitaj kakva su, sad za čašima i da gotovo znala za tjerat. I bit će vrijeme za početi. Kažem, volio bi, to su psi jako smirenog karaktera i ono. E, pa se kažeš. Ovo je nije popeo gore, aha, ova strana. Je, Bože. Dobro da ima lokaciju. O, majko mila.
su neki stranci. Ma ove koske su ove, su rupi česti zajedno. A je li moguće da se i ovo vratio? Nije. Da zovem Dinka Grave. A? Se vratili. Slušaj. Pa ništa, da tu živi zdravo, kaj? Da nam to toliko pogledava. Hvala vam lijepo. Hvala im, prostite. Ma ništa, ništa, naučili smo već. A ja ne znam zašto ti taksisti ne idu god. Imaš parking godi godi. Oni imaju svoj para parking privatni, ja prosim. A pa te neko čekaj, izađi iz... Oni imaju tu svoj parking i vergovi. Ivana, kaj si plako listu? Kaj je bilo? Ha? A pa mi se u toj tren probudio i... Uplašio se. Ono najprije žiti sunce kada ih grije. Da. Ono dođe da pod hladno ništa, ono. Da. Znači... Joj, ne znam, više ovako. Sad ćemo mi negdje isjest pa ćemo ga napraviti. Budemo cijeli tamo kod poglavarstva na sjeveru u Flavi. Ne, te biti čovjek. Više... Mi što god, vidli smo malo, ne znam. Je. Malo smo stali. Turice na bicikli. Da. Sad radim negdje vas slušanje. Da. To, ali to je gadno. Čuva, ali baš nezgodno, da. Ali baš, baš ti neugodno kad ti tako puši. Više se uplašao nek što se zekne malo je baba ruku samo. Vidim da je tata sa vodom da. Pod njegu ruku. Mislim. A je, ovo je oštro, ovaj asfalt je oštro. Da, ali nadam se da je samo ručica bila malo ogrebana, da nije ništa drugo bilo jače. No, nadamo se. Nadamo se, nadamo se. Da je više od šoka zaplakala, nego što je... Je. Je, je. Znam kak je to, tak je i meni skoro bilo je jedne godine na Jarunu. Nisam ni ja niš bolje prošao. Samo kad sam ja znao kako treba i MP3 mi je bio u džepu, pa me je malo digao i volan je malo bacio na lijevo i... Pa, znamo. Eto, ljudaki. Uglavnom, polako stižemo do našeg cilja. Da, polaganini idemo s okolne strane, jer je shopping dolje pod blokom. Naravno, zaključan je kat. Ne znam da što to rade, makar sve je zaključano. I sad nekim se niko nađe. A odgovorni u importanem centru da se prisjetimo prije par mjeseci kad je lift bio u servisu, dođe nam osoba i veli nego osobu s invaliditetom snese dole, a nije bila osoba s invaliditetom nego naš sin. Mislim. Da. To je malo nezgodno bilo sad. Pa i s ovima je zeznuto, ali dobro. Pa dobro, ali ovo, uzmeš kolize, skupiš i gotovo. Da. Nosiš i kod ovo. Da. Tako da on. Sad ima malo bolja kolica. Jeste. Ova kolica ima tri načina. Može skroz ležati. Može napola. Polo sjedići, polo ležići, polo sjedići, polo ležići,
skroz uđe. Da. U skroz uđe položaj ga ispravimo samo dok je. Da. Sad je to sljedeći položaj i to je to. I tako je i rekla fizioterapeutica da, da može, da smije. Da. Viš, ovo ti je retriver. Ovo. To ti je retriver. To je onaj naš unac. Da. To je sam šeta po cesti. Što ti je ta pasmina? I to ti je dobro čudna pasmina. Kažem, nema više kak se promijeni ovaj predsjednik kurca. Nema više ovo da je u Lisinskom i to. Onda su sve udruge bile na jednom mjestu. Makar mislim da si za dane udruga, to moramo otići. I možda vidim predsjednicu, a ću to osobno s njom i upoznat. I vidjet ćeš pse. Uvijek su 2-3. Nekad je jedan, ali ne više su 2-3. I vidjet ćeš kako to sve izgleda. Samo treba pratiti kad su dani udruga. To na internetu treba gledati. Tako da on. Da. Pa dobro. Ići. Sve to sve. Ako se posreći, možda me i zaposle. Ali mislim da ću, kažem, da ću, da ću morati... Ma mislim da ti uvijek traže ljude. Ja ne znam, gledam. Ne, ali mislim da ću... Ja znam da su meni jedne godine... Mene su jedne godine nudili, ali nije bio onaj zakon da mladi umirovljenici smiju raditi. Nas je to kočilo. Kužiš. Znam da je meni su već 3 puta gurali ugovor za radom. Ja nisam. Neću se s njima da go pitat. Kužiš, mene ovo. Što bi mi preporučio da li da budem do kraja dok mali dođe do godine dana. Ili dok ne navrši bar 2 godine pa onda da možeš već... Da može bar... Ma gledaj, nije meni problem, mi možemo tebi, dogovorimo se, ja čak s malim mogu doći tamo pa biti štenere, biti malo vani. Ja se mogu uvijek uzeti kao, mogu se uvijek tamo staviti kao volonter. Kužiš. I vidimo se u prolazu, to se i tako može. I svi troje smo u istoj firmi. Kužiš. A mali će se već od malih nogu navikavati na životinje. Kažem, to bi baš... A neće slušati divlja lajanja ovog... Ne, ne, nema, oni jak ti zalaju 2-3 put, ono čisti dosade, to ti je... Puno sam rekao. Ovaj pas što su imala čast na križevcima, zbog djece. Mislim da je isto bio zlatni retriver ili ima još nešto slično zlatnom retriveru, isto jako, jako dobra pasmina. Mirna pasmina, jer su sestre dom, dječji dom držala i dom za stare i nemoćne. I ona isto nije lajala baš, to je ženka bila. Mm. Ovoga, i ona isto nije lajala baš. Ma ja kad sam bio u Silveru, jasno. Jedino mislim da se bojala grmljavine jako. A to ti se svi boja, to. I to je bilo to, mislim da nije puno lajala. Bar ja nisam čuo. Recimo, ja s njima nisam imao. Mjera se zvala. Ja ne znam kak se ova zadnja zvala koju sam ja imao u rukama. Ili je bila crna. Tak nešto. Ma imaš crne i imaš... Bila je crna. Evo jedne kopičke Vlade u debeloj ladovini. Ladovini. Evo nam ladovine. Ladovina. Sigla nam je neko izgubio masku kotača. A može biti da neko... A nije to od autobusa. Od autobusa. Idemo što njih malo odmoriti. Da. Sjesto malo odmoriti, vidjet ćemo što će sad mala crć, valjda i njemu već ruče, pa je valjda zato ono i bio. To ćemo vidjeti, malo ćemo sjeti, pa ćemo vidjeti šta će nam reći malac. Eto, Ljubek, gdje su ti, nisi u kadru, ne vidim te. Ne vidim te. Ljepić.
A ne pić. Šta je ovo? Torta. Torta. Ili torta. Ili torta. Eto, ljudeki, mi zatvaramo ovdje kadar i vidimo se u idućem.